Jel vidite listu broj 4? Ja gledam papirče ispred mene. Nije tu, ono kraj jezera, ja sam mislila to na četvrtoj listi. Aha. Ono kraj jezera, jedna kuća mala. Ima kraj jezera, jedna kuća mala, ono što jako lepo Zvonko Bogdan peva. Molim? Ono što Zvonko jeste, Bogdan... Jeste, jeste. Da. Jel može? Da pitam, evo, gospodine Kođopiljiću, za Petru Aradince, jel možemo u pesmu ili nekako? Ili ne vredi plakati, ili to sve jedno. Može, zašto? Na, hoćemo ovu jezerci ili ćemo, da bolje da ne plačemo, manite plakanje. Kraj jezera, može. Mada i to nije baš najveselije, ali dobro. Prijatno. Prijatno, doviđenja. Kraj jezera, jedna kuća mala, tu je ona drago čekala, obećao je da će doći i da će joj prsten doneti. Obećao je da će doći i da će joj prsten doneti. Zora svanu, sunca više nema, ali drago to bi čekala. Kraj jezera uplakana, maramica bela ostala. Kraj jezera uplakana, maramica bela ostala. Ako neka ljubiš momče mlado, znaj da će te brzo ostavi, jer on ne zna šta je ljubav i ne može dugo veran bi. Jer on ne zna šta je ljubav i ne može dugo veran bi. Želju za Petrova Radin. Halo!